9,3 FM stereo. Krala sam ga. Evo ti šta kad daš nekome sve, družeš, kako ti se vrati. Sna majke. Meni je samo bitno da vidim da ne pati, znaš, da nije nešto ono. Ušla je. Mogu. Ne, kaže da gleda. Ja kažem, stvarno, nisam znala da ti to gledaš. Pa mnogo mi nedostaješ. Gleda zato što je mnogo nedostaje. Ali kaže, sikiram se samo kad se ti svađaš. I kad te vidim tu. Ne vredi. Ja kažem, jel me razumeš? Razumem. Se ljutiš malo. Obećam ti, ako sve ću ja ti nedokladim. Kaže, znam. Znam ja, mama, zašto je ovo dobro. A znaš, kad sam ti ja jednom rekla da bi volao da imamo puno para, da mi kuš puno igračaka, evo sad ćeš moći. Majo, ništa. Majo, šta plaćeš što ti tako radi, bre? Šta plaćeš? Samo treba... Čije moj... ovo? Od ti ovo? Samo treba da se akcentiraš i poentiraš sa sljedećom rečenicom. Nije trebao da se igra sa mnom jer mi obećava tako krupne stvari. To sam rekla. Da, ali to da ponoviš više puta. Razumeš? Da kažeš, sve si rekla kako jeste i samo sljedeće, drži se te rečenice. Nije trebao kao zreo čovek da me drži u lažima i lažna obećanja da mi daje, da će napolju da njega žena ne zanima i da ćemo biti zajedno. To su krupne stvari na koje sam ja računala i njemu verovala. I da je sve ljude olajavao, nisi ti ljubavna na Jelenu kao na devojku, nego što je sve njeo najgore pričao, tebi se ne obraća posle svih obećanja, a sa Jelenom sinoć igra i tako dalje. Prosta priča, deda, šta, nema tu šta. Istina, samo istina, Maja. Što se plačeš? Što plačeš? Sve će ovo da prođe, brate. Nije svak sveta, ja sam to sve znala, od mene nisi mogao da sakriješ. Ti si bežala od mene kod đavo od krsta. Ja sam lepo rekao. Naravno da jesi iskreno. Kako jeste. Evo te život, napuši me, izvređa me čoveka. Ja... Vidi, ako se tako nešto kaže... Ako se tako nešto kaže... I ubeđujete neko i provodi vreme s tobom. I na kraju... se skloni i ogradi se od svega toga. Šta će, ispadaš ti najgora? Ipak si ti za njega devojčica, on je stariji, on nije on mlad. I on 20 godina. Znači, klasična manipulacija, što ne kaže da nije imao emocije. Ali je ružno tako velike stvari obećavati. Znaš? Nije fair. I treba da kažeš sve, nemoj da plačeš, samo treba da kažeš sve ono šta je za koga rekao, do kraja. Da li je Jelena, da li je... 9,1,3, šokantne teme u zadruzi, istina, Maja Marinković, nije neistina. Vidim što je došao, kaže da 80% laže iz njegovog ugla.